Azrele, samo jedno upravljaju da vide koliko si najljepši. Da ima to... Evo ovo je Azrele, najljepši maca u kategoriji mačaka. I stvarno najljepši. Tako. Hvala. Može. Najlepši pas, Ljupče. Ljupče, mogi. Ljupče. Ljupče, čao, čao. E, mi smo ništa rekli o rasama, ali evo, čestitam. Hvala. Hvala. Dođi ogi, znači da? Da, paketić. Hvala. Samo Ljubo, ti mogu malo da se okrene. Ljubo, ajde, okreni se. I ti ogi, Ljubo, da vidiš koji ti sve. Dobro. Ljubike, hvalite. Samo se okrenite da vide. Bravo. Atisa. Samo da kažemo da Leo ima odlični frizerski salon veterinarska klinika. E, zaboravio sam da kažem da za sve nagrađene peharima veterinarska klinika daruje i besplatan jedan tretman za ulepšavanje. I kastra. Kastra pune. Lipo se. Okay. Luna.